Školu futbala ženskog futbalskog kluba Jedinstvo pohađa 30-ak devojčica. Većina planira da nastavi da trenira i posle božićne škole. Šta si sve naučila ovde u školici futbala? Da dobacujemo paseve, da se družimo i da igramo futbal. Kad sam bila mala, mama i tata su vidjeli da imam potencijala za futbal. I tata me, pošto je moj tata bio najbolji futbaler Pirota, on me je trenirao 4 godine. Ovde treniraš zajedno sa sestrom. Anja, šta ste sve naučile u ovoj školi? Učili smo da šutiramo penale, da igramo lepo futbal i da se dobacivamo sa loptom. Volim da igram futbal na stadionima, pa su mi govorili da ja jako dobro igram futbal, pa sam se odlučila da treniram da to usavršim. Osim učenja osnova futbala, program podrazumeva i vežbe koordinacije pokreta i poligon spretnosti. Poligoni, to su igre spretnosti, tu je koordinacija pokreta. Sa mnom rade i Miladin Miladinović i Miloš Vučić, treneri prvog tima. Mi smo zadovoljni ovogodišnjom školicom, imamo oko 30-ak novih devojčica. Ja se nadam da će ova školica ženskog futbola doneti nama još neke devojčice koje će ostati u našem klubu i koje će se van ove božićne škole baviti futbolom i nastaviti da treniraju sa nama. Ženski fudbalski klub Jedinstvo školu fudbala u okviru Božićne škole sportova organizuje od svog osnivanja 2014. godine.